Dobar dan. Možete se restaurat tad, dođemo. Ajmo. Šta ću, ja samo ti. Ajde, pitajte me. Kako ste za početak? Onako malo uzbuđeno. Što? Pa volim veselja, volim kad se povodi lepe stvari. Kad se okupljamo, već i mi da se opustimo i kad, znam kad su se rodili, recimo konkretno sad u ovom slučaju, znam kad su se rodili, kako su rasli i sada se žene i u stvari smena generacije. Ali vaši prijatelji kažu da žurka počinje tek kada se vi vadite mikrofona. To stvarno? Da. Ne znam, baš, to nisam čuo, nikad mi nisu rekli. Sram ih bih. Zorica, svi znamo da ste vi i Džani nerazdvojni prijatelji. Koju vašu pesmu najviše voli da čuje? Venac ljubavi. A vi njegovu? Đerdanu. Možete slobodno da ga pitate. Da, Pita se. Šta ste opevati mladencima? Ma ne, u mladenci. Mladence uopšte ne interesuje da im ja sada pevam ili bilo ko od nas. Oni su u svom filmu ljubavi i svega. To su oduševljenje, to oduševljenje kod mladenaca bude kad prođe njihova svata. Kad su na drugi svata. A koje Zorice veseli na veseljima, vi ili Keniš? Ja sam nekako, ne može da se zaustavi, kod da me neko podbuši od ovdje. Po Milošovoj svadbi prošle godine, kada je bila izazvani su razni klipovi, bili ste svi jako veseli, jako puno se pričao. Da li mislite da će ovo veselje nadmašiti prošlo godišnje veselje koji ste? Pa nema razloga da se bilo šta poredi. Oni su stigli, nekako su jedni do drugog i rođeni, i verovatno imali sreće da se neko blisko vreme u stvari zaljube i da se sad to dešava. Mislim da je bespotrebno to porediti. Mi smo uvek isti, znači tražimo povod da se proveselimo, tako da je. Slađa nam je danas rekla da je prošle godine bila srećna kad je bila starijeg sina, sada kada ženi Marka, ali da će najtužniji dan u životu biti kada bude udavala ćer. Da li se sećate? Najtužniji? Da. Zato što je čerka odlazi iz kuće, onda se Džani ubaci i rekao, mi ćemo zeta da dovedemo i nećeš biti tužna. Kako je se kod vas dešavalo kada su davale čerke, a kada su se ženili sinu? Kako je bilo to? A upravo ovo drugo što ste rekli. Oni nigde nisu otišli, tako da nije tako tužan, da. Ali, nije baš lako da vam kažem. Mada, kad sam ja u pitanju, moje odvajanje od dece je počelo sa prvim razredom. Kad shvatite da dete više nije vaše, da se odvaja, a to je prvi razred, vi ste još mladi, nemojte, mislim, neki možda imam decu. Ja se sećam kad smo otišli da upišemo svako dete pojedinačno i držite za ruku i kad prozovu vaše dete, ona vam pusti ruku, odlazi i to je prvi rastanak od roditelja. E, posle toga to se samo sve više i više dešava, tako da ja nisam ostala kod svojih roditelja i većina nas neće ostati. Prema tome, jeste to moment kada ti nekako, kada shvatiš da su faze i sledeća faza su unuci, pa onda kažeš Bože daj mi zdravlja da dočekam da pođu u školu, pa ti onda apetiti rasta, pa kažeš ne, da se uda, pa ne znam. Zorica, kako ste poznati da stalno na veseljima pevate, ako ste poznati možda... Što znači to poznato? Pa, da sam ja zadušna baba koja dođe na veseljima pevati. Volite da se veselite i da... Ne, ja se veselim i najviše volim da, još ako mi neka pesma koju ja volim, što bi rekla, udari glavu, onda je to zaista, mislim ne umem da se zaustavim, ali nisam poznata, mislim uvek imam mnogo da je. Jel volite Dugarsku Zeta dođe vama? Sa Zetom, eto to sam baš htjela pitam i koja je ta pesma? Ajde molim te, Zeta dođe. Kada će duet sa Zetom? Koju vi volite zajedno da pevate? Miloš i ja. Pa ne, Miloš i ja ne pevamo zajedno, mislim, zato što želimo da pevamo. Miloš peva meni, pevam ja njemu, drugi pevaju nama i to je otprilike... To. To je otprilike to. A nas dvoje u duetu jedino je bila pesma na koncertu prošle godine i to je... I na koncertima gde je Miloš uvek gost, jer je logično da je jedan mladi perspektivni pevač, da ne tražimo dalje. Porodična manufaktura. Kakvi su vaši planovi za ovo leto? Hoćete li više odmarati ili nastupati? Ili ima neko od vas da je siguran u svoje planove? Pa ne, ali od prilike, šta biste mi voleli? Pa ne, od prilike, evo ja vas sad pitam. Da li od vas neko ovde je siguran u svoje planove? Da vidim. Pa nismo. Niko. Pa niko. Zavisi od situacije. A sad zamislite kad imate godine koliko imam ja. Nema tu planova, to su sve kratkoročni planovi. A vaše maštanje, šta bi vas? Oooo! Neki put, neko putovanje na Maldive, možda ili gde ste mogli. A kako ću ove godine? Da. Pa ja sam jedina u porodici koja je rođena u nekom lepom periodu kada to može napolje da se održi. Pa ne znam.
Ja uvijek očekujem iznenađenja, pa... Napravite vi neku žurku, pa dođemo ovako. Iznenadit ćemo skeniš, sigurno pozitivno. Da, sigurno. Pa ćemo, da. Šta je ostalo? Nama je ostalo jedino da se veselimo i da se probudimo. Tako to? Tako. Zvaćemo vas. Zvaćemo vas sve. Hvala. Zdravlje.